Samo nekoliko dana pre početka nove školske godine ovde na bazenu Mladenovačkog sportskog centra Ljubomir Ivanović Gedža u Mladenovcu završava se još jedna škola plivanja u organizaciji Mladenovačkog sportskog centra i tim povodom razgovaram sa direktorom sportskog centra Mlađanom Ilićem. Direktore, mnogo je danas dece i lepo sve ovo izgleda. Evo, danas se završava za ovu godinu, kada kažem, škole plivanja, obuka neplivača i napredak plivanja. Da podsjetim da je jedan deo u organizaciji sekretarijata, u subvenciju sekretarijata za sport, to je važi za školsku decu, ista priča je preko subvencije gradske opštine Mladenovac, gde smo imali i neke decu koje su predškolskog uzrasta. Otprilike nekih 400 dece i ove godine prošlo ukupno kroz obe škole, potpuno besplatno za roditelje, ali podsjećam u subvenciju sekretarijata za sport i gradske opštine Mladenovac. Reklo bi se, imali su punu podršku ovde, tu su i učitelji plivanja, tu su i radnici Mladenovačkog sportskog centra ove godine i izuzetno čista voda. Tako je, dali smo sve od sebe zaista da bude sve kako treba, imamo 3 instruktora, dosta je dece, imamo zaista dobre uslove, temperatura vode, evo vidite sami čistoća, svaki izveštaj Gradskog zavoda za javno zdravlje smo stavili da mogu roditelji da pročitaju u kakvu vodu im ulaze deca. To je zaista i mikrobiološki i fizičko-hemijski potpuno ok. Moram još da kažem da je danas uz ovu malu svečanost koju ćemo uz polaganje, ima svečana dodala diploma, mala zakuska za decu i ima jedan, da kažem ovako, jedan lep moment. Jovan Bojčić, naš sugrađanin, koji je ove godine šampion Srbije na 200 metara prsno i reprezentativac iz Mladenovca, koji ranije zaista prvi naš reprezentativac u plivanju, će, malo ćemo da ga predstavimo deci i da im se obrati da malo ispriča tu neku svoju priču do sada. On je mlad, nadamo se još puno medalja da će biti. Promotor ovogodišnje škole plivanja je i državni prvak na 200 metara prsno Jovan Bojčić, naš sugrađanin, Mladenovčanin. Lepo je videti ovde pravog plivača, da tako kažemo, među početnicima. Pa naravno, hvala vam u svakom slučaju što ste me i pozvali da dodelim diplome i da budem neki način i promoter ovako lepog događaja. Tako da, zahvaljujem se pre svega direktoru sportskog centra koji me pozvao da dodelim ove diplome za ovu fantastičnu i lepu decu, tako da... Da vratimo film nazad, kada su u pitanju ovi dečaci i devojčice i kada su u pitanju tvoje početci, kako je to izgledalo i gde izgleda? Pa, moj početak je isto izgledao ovde na novom bazenu, tačnije krenuo sam u 8. razredu osnovne škole u malom bazenu da plivam, tad se pojavio plivački klub 11. april iz Beograda. To je čisto isto bilo rekreativno zbog mog zdravlja, kičme i zbog kolena, ali na kraju se ispostavilo da mi to odlično ide, pa sam krenuo za Beograd da treniram 3 puta nedeljno i to se sada odrazilo i sada imam od 14 do 15 treninga nedeljno, tako da glavnom od rekreativca iz Mladenovca ka, ajde kažem, državnom prvaku. Kad je to pravo vreme za dečake i devojčice da počnu ozbiljno da treniraju plivanje? Pa ozbiljno da krenu da treniraju plivanje od nekih, ajde kažemo, 14 do 15 godina. Do tad bi mogli neku bazu da plivaju, znači čisto ono da se uvedu u taj sport i da čisto se upute kako plivanje zaista izgleda i kako to treba da izgleda. Šta je to što tebe očekuje u narednom periodu kada je u pitanju tvoja karijera? Pa sad se spremam za ovogodišnji svetski kup koji se održava u Budimpešti. Također pokušavam da isplivam normu za evropsko prvenstvo u malim bazenima, a za sledeću godinu ćemo da vidimo. Tako da sad mi preostaje ovaj mali bazen, a tek od januara mi kreće veliki. Tako da vidjet ću. Su u planu neke olimpijske norme? Pa ja se nadam da jesu, tako da
pošto neću moći da uhvatim ovu 2020. Nadam se da ću 2024. da ispunim tu normu koja je reprezentacija postavila, tako da nadam se da će biti. Hvala i puno sreće u narednom periodu. Hvala vam.